Koji je ovo kurac opet ga neko ritka jebe? Ti majko. Đafiću, kako smršati? Napravi klip o mršanju. Prvo ću da prostrijem koju prostu, a na kraju ćemo složiti koju složenu rečenicu. Za one koji vole komplikova. Uljep su stičiju, sad ću ti ja objasniti. Ovo je količina energije koja ti je dnevno potrebna da održiš svoju kilažu. E sad, ako uneseš manje nego što ti je potrebno, ti ćeš da smršaš. Ako uneseš više nego što ti je potrebno, ti ćeš da udebljaš. To je najjednostavniji način da ti objasnim. E sad, postoji nekoliko načina da to uradiš. Možeš da treniraš više, tako ćeš više trošiti. Možeš da manje jedeš ili možeš da to kombinuješ. Uglavnom, to je najjednostavniji način da ti ovo objasnim. Ako naspiješ u auto 50 litara goriva, prijeći će više kilometara nego ako naspiješ 30 litara. Tako isto i za tebe. Ako jedeš više, moraš više trenirati da bi to potrošio. A ako ostaviš auto u garaži, neće ništa potrošiti, ubogu. A isto tako, ako uzmeš štenjak i naspiješ u njega 50 litara goriva, on neće više prijeći od auta. Jer svi smo različiti. Vidiš kako možemo na jednostavan način zakomplikovati stvari, ako hoćemo. Ali nije potrebe za to. Jednostavno. Uzmeš više manjih obroka na dan i to jedeš. Fokusiraš se na piletnu ribu, rižu i jaje, recimo. Da to bude neka baza. I pratiš tijelo kroz nekoliko dana, ako se mijenja, to je to. Nastaviš tako. To je jednostavno. Jednostavno je ako ti to hoćeš. Ako sad odeš na internet, bit će previše prekomplikovanih članaka o tome kako ti trebaš da treniraš 47,5 minuta, jer sam ja tako rekao, moraš raditi moje vježbe, moraš jest šta ti ja kažem, u ovo doba dana koji sam ti ja napisao ovdje, moraš pit ove tablete za ubrzavanje metabolizma. Tebi je potrebno 2173 kalorije na dan. Potrebno ti je 117,5 grama proteina da održiš svoju mišićnu masu. Sve to cool i zanimljivo, a u idealnim uslovima. Ali to ne rješava glavni uzrok problema. Niko nije toliko glup da ne zna kako smršiti. Ali postoji drugi problem zbog kojeg on jede više nego što je potrebno. Zbog kojeg on pronalazi izlaz u hranu. Njega treba riješiti, a ne pametovati o tome kako smršati, vidi moje metode, ne o tome. Znači, naći glavni uzrok problema. Ako to hoćeš. Ako to hoćeš uopšte da nazoveš problemom. Ako te ja pitam, zašto hoćeš da smršaš? Pa dobro, Đafiću, hoću da me hoće ona tamo moja mala liva. Hoću da impresioniram. Hoću da se bolje osjećam. Hoću da budem zadovoljan sa sobom. Pa dobro, hoću trenirati. Počni manje jesti. Ne mogu. Jednostavno nemam motivacije. Veoma je loše trenutno stanje u mojoj porodici. Ja izlaz pronalazim u hrani. Svi se uvijek svađaju. Ja sam mnogo depresivan. Ne mogu da pronađem volju za treningom. Nemam vremena od škole i posla. I prije par dana je umrla moja nana. I ne mogu jednostavno da se snađem. Veoma lako možemo zakomplikovati stvari. Zašto ti to ne možeš? Postoji milion načina da pronađeš milion razloga zašto ti to ne možeš. Ako ti to nećeš. A ako ti nešto hoćeš svim svojim srcem, može postojati milion razloga. Milion ljudi koji će pronaći još milion razloga i načina i uvjeta i zajebancija zašto ti to ne bi trebao uraditi. Ti ćeš pronaći onaj jedan. Zašto ti to možeš? Ako ti to hoćeš. Pronaćeš onaj jedan pravi i rećeš ja to mogu. Glavni uzrok problema si ti. Ti sam sebi stvaraš probleme. Proizvodiš ih u svojoj glavi. I stvaraš razloge zašto to nije moguće. I zašto to ne bi trebalo biti tako. I slušaš druge. Ako sad, u ovom trenutku, nisi zadovoljan sam sobom, nećeš biti nikad.
nažalost, na veliku žalost, a možda neću i radost. Možda ti se ponekad čini, ako dobijem ovo, ako ovo osvojim, ako ovo postignem, možda ću onda biti sretniji. Nećeš. Sad mi je prelijepo. Kad mi je najgore u Bogu, sad mi je prelijepo. Promijeni svoje razmišljanje. Mnogi misle da je bitno što više znati, što više moći. To nije bitno. Najbitnije od svega je šta ćeš uraditi sa tim što znaš sad. Kako ćeš ti iskoristiti svoje znanje. To je bitno. Možeš ti znati sve na ovom svijetu, o svemu, na svim svjetovima, ali ako ti to ne iskoristiš, od tog nema ništa. Dođe vrijeme u životu kad shvatiš da je potrebno zaboraviti sve što ti znaš i sve što su ti rekli ostali o tebi, da ti mogu otkriti ko si ti. Počni sad. Ako sad jedeš čokoladu, gonji je u kurac. Baci odmah sad. Sad lezi napod i uradi par skakova. Znači sad. Stopiraj ovaj video sad. Ako ne možeš pravi, uradi ženske skakove. Na koljena. Možeš nešto. Izađi iz kuće sad. Idi hodaj. Idi šetaj sad. Ne sutra, ne prekosutra, ne sad. I uloži što više vremena i truda u to što ti želiš. Fokusiraj se na ovo. Zanemari sve ostalo. Ako hoćeš to. Isto kao i s ljudima. Što više vremena provodiš s nekom osobom, što se više dadneš, to više onda očekuješ od te osobe. Tako će biti sa ovim. Očekuj šta god hoćeš, ali se i trudi i dobit ćeš to. Nemoj čekat perfektan trenutak da se poslože sve kockice, da se prekope zvijezde na nebu. Napravi ti svoje kockice. Ti ih posloži. Napravi ti svoje zvijezde i ti ih poredaj kako ti hoćeš. Sad. Ne za 5 minuta, za 10 minuta, sutra, prekosutra. Sad.